Ja ono što mogu da kažem, mi ćemo da slušamo krizni štab, ali brojevi su bolji, evo mogu to da vam saopštim. Kada poredite sredu na sredu, utorak na utorak, ponedeljak na ponedeljak, pogrešno je bilo tumačenje juče pojedinih medija, ali opet je trebalo neko drugi da to objasni, a ne ja, šta ja da radim po tom pitanju. Dakle, ljudi porede utorak sa ponedeljkom pa kažu opet poraz brojeva. Ne razumete da vam u ponedeljak dođu rezultati pola dana od nedelje, a u nedeljom ljudi ne vole toliko da se testiraju i tako dalje. Dakle, brojevi su bolji, procenti su bolji, dalje to nisu dobri procenti, visoki su procenti, ali je mnogo manje zaraženih i u Beogradu, smanjuje se broj zaraženih značajno i u Nišu, nešto je manji broj i u Novom Sadu i dalje to nije dobro i manji su brojevi u Kragujevcu. Po manjim mestima su isti brojevi, tu imamo problem i dalje naravno u apsolutnim brojevima najveći broj zaraženih u Beogradu, ali su procenti niži za oko 5-6%, to je ukupno 20% od tih procenata niže nego što je bilo prethodne nedelje. Nadam se da će ti brojevi dalje da padaju, onda bi to moglo da bude dobra vest za celu Srbiju u smislu otvaranja mnogih stvari, tako da, ali to je stvar na kriznom štabu. Oni znaju kakva je situacija u bolnicama bolje nego ja i naše je da ih saslušamo, poslušamo i pokušamo i nastavimo da štitimo živote ljudi. Hvala vam još jedan put što ste došli danas ovde. Zaista mislim da je ovo važna stvar i velika stvar za ovaj severni deo Beograda i za sve ove divne ljude koji ovde žive. I hvala vam što pratite naš rad. Mi ćemo nastaviti da se borimo i verujem da ćemo imati još mnogo stvari u bliskoj budućnosti da vas tim stvarima obradujemo i verujemo u uspjeh naše Srbije. Hvala još jednom, živela Srbija. Hvala vam.